Gde ga Mirkec? Begaj, držite ga, držite ga. Pozdrav, čuber Mirkec, Pirkec, odaj, dobrošli nazad u Ark Survival Scorched. E, YouTuberi, moji, pogledajte, Mirkec nabavio kapu. Dobio neki skin kapa našao na ovome, u inventory, mislim na ovome sranje ovde, na Ark Commanderu, ali ovoga pozdrav, čuberi, kao što vidite, Mirkec ima čopor ovih pavi... Purlovija. Purlovija, šta sam ja napisao, kako sam ja napisao na Facebook, povilo, nemam povilo nije šta sam napisao. Ne znam, znači Purlova, Purlovija, nemoj da izgovorim. Ovoga puta ću ga idemo do ovim tipovima, samo da vam pokažem šta ovi tipi može, znači može gricka i može ovo, ne znam šta mu ovo znači, ali iskoči iz zemlje, ali ću vrmoj kad stisnem C, kad stisnem C pa šta se desi. Evo znači na space, ovo moj skok, ne znam kakav je ovo skok. A kad stisnem C, i ovako ostane. Gdje je to? This is fucked up, vidim nešto liče. Ostane ovako. I gdje kada ga jaši. Ne može, samo možda skakuće. Pogledao. Mislim da okej, ali vidim ovi tipi mi dalje prati, jak sam ovako fucked up. Šta može još, ne može ništa. A gledajte kako mene sad prati, pađi sad ovo. Samo da ga... Ajde. Ajde, zaglavilo se sranje. Vidite kako me prati. Prati me ovako, čekaj sad ću sa trojice ovako da je napravim. Mislim ovu dvojicu što se ostane. Čekaj, i, ajde, i, tako. Znaš što i meni pada na pamet, pogledajte kako smiješno stoji, idemo sad ovako napad. Ovako idemo da napadimo sada. Okolišno su jakovi tipovi, čuberi moji. A da, nema da šetriš po ovoj vodi. Vidite, pratite me, čuberi ovako. Vidite kako idu smiješno, zvašta. Uuu, da li ovoga da skenem, neću. Ajde da vidimo kako radi ono, neće, nije, a da, na V, da fuck, ajde, neće da napadaj, ne znam zašto, sada napadaj, izgleda da ne mogu da napadaj ovako kad su fucked up, ne vezi, iskad svadi pušku, čekaj, znači pobeže. Pobeže. You lucky bastard. Ništa, srećnik pobego, ne vezi, idemo dalje. Ovi tipe baš idu nekako sjebano, ali ne vezi, izvinjavam se što psujem. Ali ja samo radim onako kako čujem. A šta je ovo, nema nigde ništa, nema nikakav. Čujete zvuk? Ima neki čudan zvuk. Ali šta ono tamo? Ja ništa ne vidim, sam ovih bubetina ovdje, čuberi moji. Čekaj, siđem ja s ovoga. Gdje će on? Gdje ćeš tamo? Tebra. Gdje ti njega? A da on prati onoga tipa tamo, a da, da, da. Što je cool čovječe, čuberi s ovom kapom i ovim, pogledajte ga, mislim, stvarno. A dobro, mislim, svaka ovca svom stadu ide, ja to razumem. Aj tebe idemo mi vamo. Aj, jedno ga tamo ono. Jedno ga terror bird, gdje su ovi? Mi kakvi su. Ok, idemo naprijed moga tipa ovdje. Čekaj. Čekaj. Ajde, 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 napadaj. Oh my god, ovi neće da napadaju. Ne mogu da na... Ne mogu da napadaju. That's fucked up. Ok, o može, može, može. Čekaj, sad ovoga ovdje tipa. Sa zoom. Kako neće? Čekaj, sjašim se ovoga. Hoće ovaj? Ovaj hoće. Ne, njega pogodi, fuck. E, dobio, zato što sam ga ja pogodio. Ništa, idemo sad s ovim tipom ovako. Može onda napada? Ne može. Ne može ništa napada, moram ponovno da ispunem. Ovo mi se ne sviđaju. Sad ćemo mi njega ponovno spawnemo. P, ur... Evo ga. Spawnujemo, tamed, neka bude le... Čekaj, neka bude level... 40. Evo ga, možda se jaši. Vidim njemu kad stisnem C. Dobio ovaj glitch.
A that's fucked up. Morat ću sada je skenjam i ću gori moj. Zato što mi ovaj nisu korisni. Znači moram samo da spawnimo 4 komada ćemo da spawnimo. 1 2 Ok, 2 3 I 4 Evo ga. Ok, sad će Mirka da stavi attacking tag. Ok, sad svi follow me. Ok, dosta bilo zadanci, idemo. Svi follow Mirkec. Napadajte ga dole, ajde. Oni će njega da srede, to je bez problema. Kako Mirkec cruising, vidi ovo polako ide. Ok, sad ću idemo dole. Jel idu za mnom, idu. Super, idu za mnom. Sad idemo da nađemo na... Evo, ovdje ima neke zvancije, evo ga. Moš ovo. Slušaj, vidi ti ovo. Drži ovoga. To. Dobri su, dobri su, sviđaju mi se, dobri su. Ajde. Neće njega da napada i ne znam zašto, možda zato što se brani. Evo ga odleti, još jedno mirket, quick shot, aaa, quick scope. Čekaj ovoga sad. Nemoš, ne znam ja quick scope. Ljubili ti njega. Čurci ovako. Ajde pogodi ga. Oh my god, sve ga omaš. Skenio sam ga. Ne beže od ovoga govna njegova. Gdje sada da idemo? Ima li šta još? Evo pa to je tip. Če napadaj? Oh shit, kako da uzgoj gledam, neću bude pogledati. Mogu da pomogne malo. Ok, nema potrebe. Gdje će ovoga, da li ovoga mogu da prati? Gdje ima će njega? Ha, njega ne mogu da dovati. That's fucked up. Čekaj, potegni ga. Pobeđi. Ništa. Idemo dalje. A probajemo zvučni zid. Evo i trča za nam, vidi, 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 vidi. Čekaj, mirkec. Sleti ovde. Ajde. Kako je ekstra ovaj tech, youtuberi, ovaj, ej. Šta ovo, nema niđe ništa na ovoj mapi, youtuberi, ne znaš šta je ovo, možda spawnem, sad ću da spawnem, čekaj. Spawnem raptora ovde. Ču mu bacim jednog raptora, da su ovi tipe bore. Pošto očigledno nema ništa. Evo ga. Distance, što dalje, to bolje. Evo ga. Ajde, attack, ajde, napadajte ga. To. Boga mi, dobri, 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 zadovoljan mirkec, dobri, ovi dobri puli... Purlovija, purlovija. Parlovija, purlovija. Kojim dade taka imena? Šta bi još mogli bacim? Alfa Raptor, imam proti Alfa Raptor, ne, ne mogu biti Alfa Raptor. Ajde stavimo seba Tuf, ili Wolf. Sad ćemo Wolf. Sad ćemo jednoga. Ajde, tek. Uuuu, shit, ne piše im se dobro. Oooo, Mirkec, ovo je bila loša ideja te, brat. Poljevaj. Poljevaj te, brat. Čekaj. Mogu bi ja u letu? Ne mogu. Čekaj, sad će Mirkec da se stvori njih dosta. Idemo ovako. Ovo će biti divlji. Čekaj, stavit ćemo inači tamed. Samo klikit će Mirkec, neka bude koliko bude. Sad smo ih bacili, Koliko ih imamo sad? Imamo ih dosta. Za sad idu za mnom. Samo Mirkec da se pozove. Već kada trči malo. Ne prate me svi.
Ajde, evo ga. Što se sviđa ovaj čuvar, pogotovo sam. Razbija sva živo, what the fuck? Ok, dosta ladni. Shit. Ovo je baš opasno. Ovo je kengurčić. Omaši se, mirke. Fire headshot, bitch. Headshot, bitch. Dom. Gdje su ovi, evo i. Pardon. Ovdje imam da nađem, čekaj, mogu bi ja T-rexa da ubacimo ovdje, evo ovdje ćemo T-rexa da ubacimo, lepo. Samo da dođu ovi moji pacovi, liče mi na paco. T-rex ću da ubacim, ću veri, evo ovako ovdje negdje, stavit ćemo level, evo neka bude level 25. Rex, distansa, što dalje to bolje. Begaj, mutkic, begaj, držite ga, držite ga. To, ok. Svi ovdje na broj nisu, jesu, izgubit će. Znam da im pomogne malo. Čekaj, čekaj, čekaj. Pobedit će njega. Pobedit će njega, youtuber moj, easy. Ne znam zašto on mene napada. On napada i njih. Na, ne može, ne može, ne može. Toliko su jaki da je to čudo. Ništa, napadajte ovoga tipa drugoga. Sad će Saber Tooth. Gotov je on, nemaš šanse. Okej, uuu, vidi ovdje što imamo, vidi kako ja ovako mogu da letim, ću ga razumjeti. Ja ovako letim, oni dole idu ispod, pogledajte. Mislim, stvarno sam se dobro sjetio, šta da kažem? Drži ovo. Ajmo. U napad, junaci. Tako, jed... Uuu, shit, nije dobro. Nije dobro, čekaj. Ne, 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 ne. Ne, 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 ovo je loša ideja, mirkice. Loša ideja, možda čekaj, možda se iščupaj, možda. Malo da im pomogne, moram. Možda se, evo jedno se skenjalo, dobro je, dobro je. Uuu, oba dvoje se sredili, ono tamo, dobro je, dobro je. I ova vamo je gotova. Očigledno, je, dobro je. Dobro smo prošli. Vidim koliko imate health-e, junaci. Kako mi se držite sa health. Uf, ovo ima pola. Znači te vrame malo mjesa, pojedi to prime, da ti se vrne health. Vidimo ovaj, ovaj mi isto slab sa health. Evo ti te vrame, poručaj. Evo ti još, ova sranja ti ne trebaju. Tako, uzmi ovo. O, vidite njega. Kada bi je level up. What? To nisam znao. Ovo je nema levela. Koliko je ostalo? Samo 4. Aj, raskidajte ovo. Tako. Ok, ništa imamo. Čekaj, imamo ovdje tip. Dođi vamo te, bra. Nemoj se zaglavljuješ tamo, nemoj se gubiš. Idemo dalje. Uuu, imamo gore onoga. What the fuck? Šta je ovo gore? Čekaj, čekaj, prvo mogu ga tipa potegnuti. Ovo je gore u vazduhu. Mega Saber Tooth, pada. Čekaj, samo ovoga da ga čačnem. Aha, sad će onda dođi. Gdje su ovi tipovi? Dođi, dođi mi onda na čisto, tako. Sad će moji tipovi da ga sačekaju. Držite ga. What the fuck, ali ispala ova sranja, vidjeli ste. I ga otom sredili ga, nema šta. Jedno je tamo tičurina. Fuck, ne znam zašto sam to uradio, ne zgledalo je cool. Imamo još šta. Sad će oni da to napanu, da pojede normalno. Dobio sam level up. Health. Ok, idemo dalje. Jo, ajde ga krokodil. Jo, imaju dva krokodila. Opadajte. Sad će krokodilu da napanu, a ima još jedan tu. Da vidim, joj, vuk došao. Jo, gotovi su. Moramo, ok, skenio sam buka, nisam trebao, mislio sam da je jak level. Šta ovi čekaju? Ubijajte ovoga lika, čoveč, vidi. Su ga skenjali, jesu. Evo ga još jedan vučko. Čekaj samo da ga nanišani, mirkic.
Evo ga. Znam da ga ja odavde mako... Ne. Oni će ga napasti, ovdje ćemo samo da gledamo. Evo ga. Jo, kako bi sada ih raspalio se ovako. A ne mogu da ju ubijem, to je. A vidi što razbija kamenje. Što razbija kamenje, čoče, skuplje. Vidi ovo, čoče, nisam znao, e. Čekaj da pravo ovako. Ne može. Samo kao ovako napičem u gas. Vidi ovo. Fuck. Vidi ovo, čoče, što radi čovjek. Gde sam ja vidi? Može ovo veliko da razbije. Čekaj. Da, fuck. I sad odmah... Kontra. I sad odmah... Kako je ekstra ovaj mod. Stvarno, mislim, mod ovaj tech armor. Stvarno je ekstra. I što ću vrlo još sad kažem. Ne znam da ubacim još... Možda nekoga... Daj ubacim još jednog T-rexa, pa ću me ugasim klipčić. Htio sam samo da pokažu ove tipove, stvarno su opasni. Uuu, ovaj mi ima malo health. Treba malo pojačati health. Evo ti tebra. Malo da pojačam ti health. Eto ga. Šta da im ubaci? Ajde ubacim im ovde. Ostav ti tu. Video. Sad ću mirkati da im ubaci. Trike, trike. Ubacimo trike-a, daj spetim ovo. Što ga nema? Čekaj, tr, aj. Čekaj, sve je tops. Znači, jedan, dva. Jerobe, ovo ubila mi jednoga. Okej, mene je opaučio. Čekaj, sad ovoga, ovoga, ovoga. Prvo njega sredite. Ok, sredili su ovoga. Ovaj trak je gotov, sad ovoga. Držite ga. Dobri su, dobri su. Zadovoljan sam sa njihovim performance. Tamo mi je jedan izgub... Ovaj umro, ne znam zašto. Čekaj, nije gdje. Umro mi je jedan... Sam ne skajem ovoga... Sabertooth. Pa i sad ovdje ću veri. Debra. Stvarno ekstra nešto. Gdje je onaj poginuo mi tu jedan? Bog je jedan terror bird. A nije terror bird ubio ovaj tip. Čekaj, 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 i pss, evo ga. Vidi ništa. Vidi ništa, e. Sa njega što poljeva ovdje zna. Možda bubu skinu. Potegao sam u še. Gde su ovi moji tipovi? Tamo su. Idemo do njih. Nadam se da su tamo. Evo je. Uuu, vidje ti ovdje što nemam vidje. Imamo Sabertooth. Nemamo Sabertooth, imamo ove Terror Bird i Vuka. Sada ćemo da dođu vam. Će ovi moji junaci da je napade ovdje bučko. Držite ga, to. Sad će onda ga srede. Terror bird, terror bird, to. E, nema sad šanse, sad nema šanse. Sad je gotova. Gotova, da. Još jedna ostala, sad ćemo jedno tamo srede. Ovoga tipa neću, on mi ništa nije radio, tako da njega neću. Ajde, jedan po jedan. Wow, vidi gdje odleti ona čovječa. Gotova. Je, sredili se. Ništa gdje čuberi moji. Samo da zvonu ove tipove. Šta da vam kažem? Što se tiče ovoga klipčića, to bi bilo to. Ako vam se svidio, i ako vam se svidio ovo moje kapice, ostavite neki lajkić. I do sljedećeg klipa. Veliki pozdrav.